pisanjem se bavim od druge godine srednje škole. Prvo sam pisao jedan naučno-fantastični roman, ali nekako video sam da mi više ide pisanje pesama. Poezija, je li tako? Poezija, da. Reci mi, ko ti pomaže u celom tom procesu, da li imaš veliku podršku svojih nastavnika, profesora srpskog jezika, porodice? Pa, svi mi uglavnom pomažu. Najveću podršku mi je pružila profesorka srpskog jezika i književnosti Ninoslava Tošić. Ona mi je i razredna. A pored toga, lekturu i korekturu same knjige je izradila profesorka srpskog jezika i književnosti Branislava Petrović. E sada da čujemo o čemu govore tvoje pesme. Knjiga je podeljena u tri poglavlja. Prvo poglavlje se zove U njeno srce glad satena, nit je moja upletena. Govori o ljubavi i ljubavnim problemima. U drugom poglavlju se obrađuju teme koje govore o prolaznosti, o pitanje o Bogu, tako neke teme koje su baš udarne za današnje vreme. A u trećem poglavlju su pesme napisane na pirotskom dijalektu. Razumi, koji je tebi deo od knjige možda najdraži i nešto što je baš tvoj lični pečat? Meni se najviše dopadaju pesme koje su na kraju knjige, pogotovo zbog toga što su na pirotskom dijalektu, jer sam ponosan na to što sam Piroćanac. Eto, prilika sada sa ovom knjigom da ljudi mimo našeg grada čuju o tebi. Kaže mi, knjiga je, pretpostavljam, već dobila neku svoju publiku. Kako je prošlo od kad je objavljena? Veoma sam zadovoljan svojom publikom u Pirotu. Više od polovine knjiga su prodate, još malo mi je ostalo da prodam. I sviđaju mi se reakcije ostalih koji su čitali. Uglavnom, im se dopada knjiga kad je celu pročitaju. Jesu li se javljali ljudi sa strane, mimo Pirota? 3-4 knjiga sam prodao van Pirota, jedan čovek iz Užica, jedan čovek iz Beograda i čak i sa Kosova sam dobio jednu poruku da žele knjigu i tako. Odlično. Kakvi su tvoji planovi za dalje? Pisanjem se baviš i sada? Šta trenutno radiš? Pisao sam taj naučno-fantastični roman po nazivu I kaldrma se sruši, ali sam video da nema toliko umetničku vrednost i onda planiram da sve to što sam pisao pretočim u dramu. Dramski tekst. Nikola Blagovića, dobro. Ja sam, ako se ne varam, čula da bi želeo ili da već pišeš pripovetke. Jesam li u pravu? U pravu ste. Imam neke psihološke, kao kratke priče i dosta mi i na to vreme ide. Kakve su to pripovetke? Psihološke, dobro. Pa, o čemu govore? Govore o nekim životnim situacijama, nekim događajima koje se dešavaju u današnje vreme i uglavnom i u iskvarenost sistema vrednosti kod društva i kod pojedinaca u Srbiji. Eto, Nikola, fakultet je pred tobom, rekao si da želeš da upišeš elektronski fakultet u Nišu i eto to neke veze sa književnošću, sa tvojim kreativnim radom, da tako kažemo, i nema nešto. Ali opet ti ćeš se kontinuirano sa studijama i svojim redovnim školskim aktivnostima baviti i pisanjem, što je jako dobro. Reci mi, da li ti inspiraciju pronalaziš upravo u tvojim nekim aktuelnim problemima, u nekim nemirima koje vam se sada javljaju, u nečemu što se dešava oko tebe? Šta je ono što te najčešće navede na pisanje i koje ti to probleme uočavaš u tvojoj generaciji? Tako je uglavnom. Inspiraciju dobijam iz situacija koje mi se svakodnevno dešavaju, ali uglavnom mi inspiracija dolazi iz nekih reči, odnosno nekih pesnika i njihovih biografija. Ako čitam pesmu i nađem neku reč koja me
gane ili na neki način dotakne, ja za tu reč napišem pesmu. U svom stilu i sa svojim nekim karakteristikama. Da li bi, eto, i mogao sada da nam pročitaš neku svoju pesmu? Neku koja je onako tebi jedna od najdražih? Sve su mi podjednako bitne, ali evo i jedna se izdvaja po svom umetničkom stvaralaštvu. Kazaljke. Zašlo je sunce i vetar je stao. Poslednji se šum umirio i usampao. Zaronio u svoj neznani svet. Išli su sati koji ne postoje. Noćne se ptice po najmanje boje. Čuvaju u nedrima glasa poj. Izašlo je sunce kao i do sada. Nije znalo gde, a najmanje kada. Ali je tačno prebrojalo sat. One koji ne postoje. Bravo. I na kraju, pretpostavljam, mnoge interesuje, hoće li biti promocije ove knjige? Pa ja ne volim da sam u centru pažnje i zbog toga nekako... Izbjegavam što je dobro. Da. Tako da, ne znam, možda. Ali ja lično mogu da ti kažem da ukoliko ti budeš nastavio da se baviš pisanjem i ako se tvoja dela budu uvećavala, naravno ljudi će čuti o tebi i već mnogi znaju, iako im se ovo dopalo, oni će želeti da i od tebe mnogo toga čuju upravo o tvojim delima. Tako da možda i nije loše da razmisliš malo da, eto, bar u toku leta kada budeš imao mnogo više slobodnog vremena, udovoljiš svojim čitaocima da te vide, čuju, da im potpišeš knjigu, da im ti predstaviš neki svoj doživljaj onoga što si uradio. Razmislit ću. Hvala ti mnogo. Hvala vama.